dobrodošli u moju toplu kuhinju i na kanal Šerpice. Danas pripremamo jednu finu poslasticu, to je kolač od jedne jabuke. Prvo ću napraviti fil od pudinga. U šerpu ću da stavim jedno jaje, 50 g šećera, ja koristim žuti šećer, i dodat ću tu 200 ml mlijeka i puding od vanile. Ovo sada sve ide na ringu da se skuva, to jest da se zgusne. Topofil odmah stavite u jednu plastičnu vrećicu sa kojom ukrašavate torte ili u običnu kesu za zamrzivač. Ovo ću za sada da ostavim i idem da pripremam testo za kolač. Ne treba vam mikser, možete samo ručnom žicom umutiti dva jaja. Odmah dok mutite dodajte i šećer, opet je kod mene žuti šećer, 100 g. Dodajte 100 ml mlijeka. I 20 ml ulja, znači jako malo ulja dodajemo. 200 g brašna. I pola kesice praška za pecivo. Jabuku isecite na kriške ili na kocke. Možete je guliti, ali i ne morate. Kada koristim ovu jabuku, ja je inače ne gulim, ali ako je jabuka ima neku deblju koru, onda je samo ogulim. Jabuke možete direktno u testu sada izmiješati, pa tek onda u tepsiju, ili jabuke u tepsiju, na dno tepsije, pa onda u testo kako hoćete. Ja ću da jabuke ubacim u testu, ne znam zašto je meni tako praktičnije, jer posle nije nezgodno to testo da preko jabuka lijepo formiram. Tepsija je manje dimenzije, može biti i okrugla, ja više volim da je četvrtasta, da mogu fine kocke da isečem. Poravnajte. I šarat ću se ovim pudingom. Rena treba da je već zagrijana, tako da ovo ide odmah u zagrijanu renu na 180 stepeni. Posle 35 minuta kolač je gotov. Pospite ga još šećerom u prahu i samo malo sačekajte da se prohladi i isecite i pojedite. Kolač je još jako vruć, ali ja moram odmah da vam pokažem, dok moji nisu navalili, moram da vam pokažem koliko je sočno. Vidite kako je to mekano, fino, fino. Ova kombinacija jabuke i vanile i ovog testa, savršenstvo. Ovo je meni jedan od onih lepših kolača koje se pripremaju s jabukom, ali volila bih da probate i sa višnjom jednom prilikom. Sa višnjama je isto fantastično, možete koristiti i puding od slatke pavlake i možete da i u puding da umješate malo krem sira ili kisele pavlake, to će biti fantazija isto. Očekujem vas u komentarima i kada probate da mi javite utiske. Vidimo se u nekom od narednih video recepata.